Meni je posebno zadovoljstvo da evo u novom serijalu A Sporta večeras pozdravim šefa stručnog štaba Metaloplastike Veselina Vukovića i predsednika Sportskog saveza. Dobroveče, dobro mi došao. I Vukašin Borkapić posle duže vremena sa nama ponovo u studiju. Vule, dobrodošao. Evo, pričamo o rukometu na samom početku. Nekako smo ispratili kroz naš informativni program dešavanja Metaloplastike u SEHA takmičenju. Pa evo da krenemo od toga. Zaista je jedno veliko iskustvo za ovaj mlad tim. Videli smo koliko su poslednje utakmice sa Vojvodinom onako bile neizvesne do samog kraja, pa kada se sve sabere i oduzme, kakvi su utisci? Pa ja uvek napominjem i znaju to već momci, mislim da smo se već malo i naučili da zahtevamo od svih, pre svega od sebe, pa onda od njih i na sve to ne mogu da kažem sam nezadovoljan. Iako smo izgubili dve utakmice, ali smo pokazali da apsolutno ravnopravno možemo da se nosimo. U prvu utakmicu smo vodili sa 6 razlike. Jutro smo recimo gledali drugu utakmicu, počeli smo da analiziramo i tu drugu utakmicu gde smo imali mnogo napada da pojedemo po 3 razlike i većinom se dešavalo da ne pravimo greške, nego pravimo gluposti i samo da se oslobodimo gluposti, mi smo napravili jedan kvalitativni iskorak napred. Očekujemo naravno sad već od narednog turnira koji nas čeka za vikend u Vrbasu da uključimo i Vuleta Vorkapića. Mislim da, ne zato što je on tu, nego znam kako ekipa razmišlja, mislim da će on biti još jedan od velikih postreka za ostale. Mislim da sa svojim rejtingom koji ima u ekipi može da bude taj kamen, temeljac oko koga se gradi šansa za uspeh. Tako da, kažem, bit će mi drago, vrlo drago da ga polako uključimo u takmičarske utakmice i da, naravno, budemo još jači i još stabilniji kao ekipa. Vule, jer onako s nestrpljenjem iščekuješ izlazak na teren, iako si ti odradio ovaj pripremni period nakon povrede onako kako treba, jesi spreman? Pa ništa, od povrede je prošlo 10 meseci, od operacije 8. Ja se osjećam stvarno super, odradio sam taj pripremni period isto i trenažni proces sa privatnim trenerima i sa ekipom. Priključio sam se sa ekipom pre 15 dana, možda tako nešto. Ide sjajno, jedva čekam da se vratim na teren i da zaigram opet pred šabačkom publikom. Mi znamo koliko si ti ljubimac šabačke publike, ali evo ja sam imala priliku ove barem poslednjih utakmica onako da sedim tu pored tebe na tribinama. Koliko je teško gledati to sa strane? Pošto sam se prvi put našao tu ulozi kao navijač Metaloplastike, to jako teško pada, samim tim što ne mogu da pomognem ekipi kada mi je najteže. Navikao sam da sam dole na terenu sa njima, da se borim, da dajem sve od sebe. Sad je drugačija situacija, neke stvari se drugačije vide sa tribine, teže, ali eto, prošlo je to. Tako je, prošlo je to i ja sam sigurna da... Da se izbori za ekipu. Jeste, jeste. Ono što smo evo malo pre rekli, jedna nova Metaloplastika u ovoj sezoni, jedan mladi, vrlo perspektivan tim, ali tim koji je i te kako pokazao i u SEHA ligi, gde su ekipe i znatno iskusnije i sa, da ne pričamo, već znatno većim i budžetima i sve ostalo, da i te kako Šabac, hajde da kažem, ima šta da pokaže i Metaloplastika u ovom trenutku, ali ono što je najvažnije jeste da je zapravo budućnost pred ovim momcima. Pa, apsolutno sam saglasan i u onom trenutku kad sam se dogovarao sa upravom kluba da preuzmem ekipu, upravo mi je to bilo u glavi, ekipa sa vrlo velikim potencijalom, ekipa koja ima mogućnost da u nekom roku vlada srpskim rukometom, da bude ozbiljan takmac i boljim ekipama ili skupljim ekipama od sebe u Evropi. Sve to pitanje vremena i želje, naravno, mislim da momci imaju želju da napreduju, radimo po mom mišljenju bez lažne skromnosti dobro. I jedino je tu uvek onaj financijski moment da li ćemo uspeti da zadržimo momke, jer ja već znam koliko njih ima
ponude mnogo bogatijih klubova, mnogo primamljivije finansijske ponude. Na nama je kao klubu da pričamo sa njima, da im objasnimo da je vrlo bitno praviti kvalitetne korake u pravom pravcu i uvek pomalo unapred, ne pokušavati preskočiti neke stepenice. Kažem, i dalje razmišljamo da eventualno se pojačamo još na jednoj poziciji levog beka, fali nam malo šuta sa te strane i da, kažem, tu, kroz tu mladost pokušamo svi da rastemo i da pokušamo, naravno, da zadržimo ekipu, što biti moguće, vidjet ćemo. Nekako, hajde da kažem, pre svega dobar rad, ali nekako se protežu i povrede malo sitnije ili ovako, ali gotovo nikad nije bilo da smo u kompletnom sastavu i da baš maksimalno možemo računati na svakog. Pa evo sad, nažalost, opet nam se dešava. Imali smo, u januaru sam imao više odsustva sa treninga nego kompletan prvi deo sezone. Virusi, sitne povredice, malo iskrivljeni iz globova, skočnih, malo neki prstići, malo neki međurebarni mišići, sve to povrede od 7 dana, 10 dana, 15 najviše, ali se osete. Evo sad smo došli u situaciju opet da nam se Nemanja Gojković malo povredio, opet je to sitna povreda par nedelja, ali ne znamo da li ćemo moći da računamo na njega u kom periodu. U stvari, jutro sam se Jandi žalio na malu povredicu, Dejan Babić obnovio neku sitnu povredu i nadam se da ćemo do play-offa se sanirati svi. Te povredi su sastavni deo sporta, ja samo molim Boga da nemamo nešto kao što je Vule imao, to su već ozbiljne stvari i ozbiljne pauze. Ovo sve u našem sportu je uobičajeno i ja pokušavam momke i da motivišem i da im kažem da jedan LeBron James ne preskače utakmicu zbog distorzije zgloba. Ta povreda ne postoji, znači to malo boli, ali igraš. Tako da, kažem, mislim da smo i tu malo očvrsli i kažem, nadam se da će nas te neke veće povrede zaobići i zato se i spremamo u principu da u ritmu utakmica kojih imamo i koji ćemo imati dosta, pogotovo u play-offu, ne dođemo u situaciju da se povređuje. Ukažine, šta ti je najviše nedostajalo u ovom periodu? Rukomet. Rukomet, lopta, je li tako, pretpostavljam? Pa ništa, rukomet. Samo rukomet. Pa. Kakav je taj osjećaj kad posle takve pauze prvi put izađeš na teren, uzmeš loptu? Je li ima malo straha ili prosto... Pa mislim da je to normalno, da ima straha. Prvi trening, ko da nikad nisam loptu uzeo u ruke, ko da se bavio sportom nisam. Prvo dva treninga imao sam mali strah, ali saigrači su stvarno korektni prema meni, paze na mene, ne ulaze u duele 100%. Sad kako vreme odmiče i oni se opuštaju i ja, i samim tim meni je mnogo lakše. Sad nemam strah nikakav, bolove... Hvala Bogu da kucnom u drvo nemam i jedva čekam da se vratim. Dobro, i ove pripremne utakmice, odlazak na turnire svakako će poslužiti i za uigravanje, ali bit će to prilika i evo, da Vukašin dobije pa, polako. Dogovarali smo se, ja sam čak mislio da će ga eventualno pustiti u Novom Sadu neki minut, ali onako, preletilo mi kroz glavu, ipak je to takmičarska utakmica, nadao sam se da možemo igrati da eventualno pokušamo da prođemo bez obzira na minimalan poraz u Šapcu. Tako je bilo i bolje što nije. Sad imamo jedan prijateljski turnir u Urbasu gdje ćemo igrati prvi dan sa Jugovićem i naravno ako pobedimo Jugović, verovatno drugi dan sa Vojvodinom opet. Tako da je to bolja prilika u nekoj utakmici prijateljskoj da krene, da dobija minute. A što se tiče straha i toga, počeli smo već da ga sputavamo, zakucava sa dve ruke iza glave, bez zagrevanja, tako da, pošto su koševi spušteni kad uđem u gimnaziju, tako da ja verujem da on ne zna šta je strah i bolje je tako, bolje je ne razmišljati. Svakako. E sad, takmičenje, hajde da kažem, na ova tri fronta, SEHA, Liga, Kup, takmičenje, pa kasnije završnica, tako je, play-off, završnica našeg domaćeg šampionata. Ono što mene interesuje jeste zapravo to tvoje razmišljanje, igramo utakmicu pa onda nemamo utakmice neki određeni period, nema tog kontinuiteta kada je taj takmičarski ciklus u pitanju. Koliko je to dobro za ovaj mladi tim ili sa druge strane ima i negativnih stvari? Pa komplikovano jeste, ja se prvi put nalazim u ovakvoj situaciji, ali upravo razmišljajući gledam da izvučem one pozitivne strane.
kad igrate utakmice sreda, subota, tu nema vremena za ozbiljan trening. Tu je utakmica, oporavak. Znači, eventualno imate vremena ponekad, kad je 3 dana pauze između, da imate jedan dan gdje pripremate narednu utakmicu. Tako da gledam da iz dosta treninga koje imamo, kad nismo opterećeni utakmicama takmičarskim, podižemo kvalitet odbrane, uigravamo napad, sve te stvari koje ovako ne bi mogli. Sad ćemo imati verovatno mali problem, mislim da 3. igramo četvrtfinale kupa i nisam siguran u ovom trenutku kad je završnica kupa, znači praktično samo još jednu akciju pre početka play-offa u aprilu. I tu će nam trebati da nađemo eventualno nekog protivnika, što će biti izuzetno teško jer svi drugi imaju domaća takmičenja. Vidjet ćemo šta budemo mogli da napravimo. Ali kažem, sad su momci imali par dana odmora, jer uklapalo se tako da ih malo osvežimo, da ih malo napunimo baterije, da obiđu roditelje, devojke, rodbinu i šta ja znam. Snalazimo se, moramo tako i mislim da dobro to hendlujemo. Moram samo da pitam, čime si najzadovoljniji bio u dosadašnjem delu kada je ekipa u pitanju? Pa mislim da polako dolazimo do kvalitetnog napada. Mislim da u fazi odbrane još dosta toga nam nedostaje. Fali nam još malo više agresivnosti, malo više hrabrosti. Kad je kontranapad u pitanju, ekipa je trčala odlično i prošle godine. Možda sad malo organizovanije trčimo, bar pokušavamo i tu ćemo dobiti sa Vuletom još jedan kvalitet koga nismo imali sad. Zadovoljan sam atmosferom u ekipi, mislim da moram biti zadovoljan i time da smo se ipak relativno brzo upoznali i mislim da, nadam se naravno, da neće imati problema u okviru ekipe u odnosima igrač-igrač ili to su za mene bitne stvari kao trener. Vule, a šta je po tebi najbolja strana bila ovako kada si posmatrao sa tribine i šta eventualno možda još treba popraviti u nastavku? Pa s obzirom da se gledao kao navijač, meni se jako sviđa kako ekipa igra, kako deluje na terenu. Izgledaju da imaju mnogo samopouzdanja, mogu da pariraju sa mnogo jačim ekipama od sebe po pitanju financije i svega ostalog. Tu smo, možemo sa svima da se borimo i to mi se najviše sviđa. E sad moram da vas pitam, evo pitanje za obojicu. Vule, preskočio si i reprezentativne okupljanja do, s obzirom si bio, hajde da kažem, stalni član reprezentacije i još jedno veliko takmičenje. Da se malo osvrnemo na to neko tvoje viđenje, kako je to sve prošlo, rezultat je bio takav kakav je bio zapravo. Pa, mislim, meni je jako žao što se sve ovo desilo sa povredom. Ja sam stvarno hteo da idem i da pomognem ekipi. Sad desilo se šta se desilo, idemo dalje, a reprezentacija će biti tu i moraju da daju sve od sebe i da nastave dalje. U porazima se uči. Veseline? Pa, imam pravo, verovatno, kao neko ko je bio na čelu reprezentacije, na ozbiljnu kritiku. Mislim da smo ipak na ovo takmičenje otišli bez jasnog cilja, bez jasne strategije, šta nam je želja. Pričali smo malo o podmlađivanju, ovo ono, pa smo imali igrače u ozbiljnim godinama. Mislim da i rezultat kakav je bio, lakše bi oprostili ako znamo zašto smo to napravili. Ovako nisam siguran koji je sljedeći korak. To je ono najgore kad tapkate u mraku, a ne znate na koju stranu izlazi šume i mislim da smo u dubokoj šumi i u dubokom mraku. Ono što je svetlo, to je ekipa Metaloplastike i budućnost koju mi imamo. Kakvi su ciljevi kada je u pitanju kup i kada je u pitanju, naravno, završnica play-off domaćeg prvenstva? Pa rekoh, ono što mene plaši kao trenera, to je da li možemo da sačuvamo ekipu. Uh-huh. Budućnost je da se već ove godine borimo i da se borimo do zadnjeg kola ili do zadnjeg minuta za sve trofeje. Možete desiti da ne osvojimo ni jedan od dva na praktično koje imamo. Cilj je u principu i za ovu godinu da pokušamo da ostanemo u SEHA ligi, znači budemo najmanje drugi i da se, ovo što kažem, borimo.
nije uslov svih uslova, zato što mislim da imamo potencijal, ali onog trenutka kada bi uspeli da se organizujemo tako da ove mlade igrače zadržimo još neku godinu, mislim da bi bili ozbiljni za duži period da vladamo srpskim rukometom. Šta mislite, ko su glavni kandidati za trofeje kod nas? Pa po mom mišljenju Vojvodina uvek, vidjet ćemo, sad ćemo imati priliku da vidimo verovatno prekosutra u Bogatiću Novi Pazar, na šta liči, želja Dinamo Pančevo, to je ono otprilike, nisam siguran da Dubočica koja je tek ušla u ligu može da bude, ali verovatno će ući u play-off ona ili Partizan. S Partizanom smo igrali jednu prijateljsku utakmicu jesenas bez pola tima, pa smo vrlo lako to rešavali, tako da mislim ovim redom Vojvodina, Dinamo Pančevo, Železničar. Vule, tvoja prognoza, ko su glavni kandidati za trofeje? Pa naravno, glavni kandidat je Vojvodina, naravno mi. U prethodnim godinama znalo se kao da Vojvodina osvaja sve to. Sad mislim, bez premca. Da, ali sad mislim da je skroz drugačija situacija i da možemo lagano da pariramo sa njima. Titule, voljeli bi titulu, voljeli bi kup, voljeli bi sve. Sad na nama je da pokažemo to i da se borimo. Svakako. Ja sam imala utisak, evo sad malo kad smo pričali već o Vojvodini, imala sam utisak u jednom trenutku u Šapcu na ovoj utakmici da prosto nisu znali šta ih je snašlo, da li iz razloga, ne verujem baš toliko podcenjivački jer znaju da im imamo tim koji je vrlo perspektivan i mlad, ali zaista u jednom trenutku je bio pravi raspad sistema i na terenu, a i na klupi između ove njih. Tako da potpuno se slažem sa tobom kada je ova pretpostavka u pitanju. I moram da iskoristim tvoje prisustvo, Veseline, večeras kada je u pitanju Sportski savez grada Šapca. Izuzetno uspešna prethodna godina 2019. ali i ova takođe godina gde će biti dosta dokazivanja naših sportista. Rad Sportskog saveza na jednom visokom nivou uz naravno koordinaciju sa svim šabačkim sportskim kolektivima i ono što je poslednje i najsvežije jeste ponovno vraćanje u hram sporta u Šabačku Sokolanu. Ja sam prošle nedelje, pre neki dan, pre 7-8 dana, otišao kako treba sa flašom pića i 200 grama kafe. Čestitao nam, useljaju u stare, nove prostorije i ono stvarno tamo deluje lepo i mislim da opet može da bude to što je nekada bilo, da, ne znam, fudbalski savez, opštinski rukometni savez, klubovi imaju svoje mesto gde da i održe sastanak i dovedu goste i vrlo sam zadovoljan tim prostorom. Mi smo doneli odluku i o nagradama, verovatno početkom marta ćemo imati svečanu dodelu, s tim što ove godine prvi put idemo razdvojeno, posle toliko godina razdvojit ćemo ove glavne nagrade od onih svih koje ćemo dodeljivati tokom godine za školska takmičenja, za neke druge rezultate i s ponosom mogu da kažem da stvarno mislim da dobro radimo i da naravno da šabačkom sportu poželim još više glavobolje za Sportski savez i da izabere laureate i dobitnike svojih nagrada. Tako je, mi ćemo naravno kao i uvek biti tu da sve ovo ispratimo kada su u pitanju i priznanje i rezultati sportista i rezultati Metaloplastike. Vule, šta obećavamo Šapčanima, ali zato jeste jedan igrač Metaloplastike, ali tako da ne otkrivamo sada baš sve. Šta obećavamo Šapčanima? Pa Šapčanima možemo da obećamo da ćemo uvek pružiti sve od sebe i to je u suštini to. I onog starog Vukašina i još boljeg na terenu. A što se tiče mene, pa ja ću dati sve od sebe i da se vratim kao pre, a i bolje. Naravno. Znaš kako, krenuli smo prošli serijal, odnosno novi serijal A Sporta prošle nedelje. Odavde su izašli fudbaleri Mačve, ja sam rekla da će biti prva pobeda, tako je bilo. I ako tako krene novi serijal, ja ću ovde samo dočekivati i ispraćati uspešne sportiste sa novim pobedama. To i vama želim i u kupu i u play-offu, da se dobro pripremite, da budete svi zdravi i očekujemo se ovde sa novim dobrim rezultatima. Hvala vam što ste bili moj gost. Hvala tebi.